kakav je tvoj komentar kada je u pitanju položaj srpskih ratnih veterana u našoj zemlji? Pa, ja mislim da srpski ratni veterani, borci, ne veterani, ova su borci još uvek, nisu oni u penziji pa da je zovemo veterani rata. Oni, ako se opet nešto desi, oni će biti, mi ćemo opet biti oni koji će braniti ovu zemlju. Na šta hteo bi da obratim pažnju? Ovde kad su bili ovi politički štrajkove, pa kad narod kao hteo da uđe u skupštinu, pa si narikačice ispoznate svima vlade izašli, pa su rekli mi ćemo da branimo telima skupštinu Srbije. Oni su zaboravili da skupština Srbije pripada narodu srpsku. Telima treba braniti zemlju od neprijatelja. Ja ni jednog od njih, pa i od njihovih šefova nisam vidio od 99. godine tu gde je trebala da se Srbije brani. A i rekao bi par reći o srpskoj eliti, što političke, što sportske, što umetničkoj, a i od njih nijednog predstavnika nisam vidio. Ali vidim neki od njih koji pokušavaju za račun nas boraca da stavljaju sebi krunu na glavu. I evo, vraćam se borcima, ne padajte na pozivi ni jednog od tih ljudi koji kao da žele nešto lepo za nas da učine, ali po godinama su imali mogućnost da budu uz nas dok se Srbija branila životima, ali oni izabrali novac, pa su zarađivali taj novac u državama koje su nas 99. godine bombardovala. Zato smo i ovde prepušteni sami sebi. Tako je. Sad, šta je najbitnije? Kad neko kaže nema novca, to je novac. Čujemo od šefa ove države kako daje Crnoj Gori i Albaniji 50 miliona evra. Čijeg novca? Kad ovde nešto grade, ja sam izgradio. Ne gradi li se to slučajno iz budžeta, iz novca koji se uzima opravo iz džepova stanovnika državljana Srbije? Ne shvatam ja kako političar može ikada da kaže ja sam napravio ono. Uzio si svoj privatni novac pa si napravio. Sad da ovde neko želi da ispoštuju borce, kao što i treba da se ispoštuju. Ne treba im kao neki pozivaj personalni pensiji, oni koji nimaju zdravstveni problem. Ali da se reši problem sa posttraumatskim sindromom na pravi način. Što znači posttraumatski sindrom, ako čujete stručnjaka medicine, on će da vam kaže, on može da nastane odmah, može da nastane za 20-30 godina. A ovde su ga ograničili sa 5 godina da slučajno neki od nas koji izgubili živce ne bi dobili neku nadoknadu za to što su. Najjednostavnije pitanje oni koji su od nas zdravi. Zašto država ne donese zakon po kome bi se borac zapošljavao, borac imao prednost pri zapošljavanju uz ostale isti uslove sa drugim? Odnosno, ako bi došli dva čoveka koji imaju isto znanje, ali jedan od njih borac, treba da zaposliš njega. Nije li bolje imati u službi čoveka koji život nije štedeo za... stavio ga na altar slobode ovog naroda i ove zemlje? Ali šta mi možemo da očekujemo? Šta mi možemo da očekujemo od neke institucije koja je tri put renovira Trg Republike, nesposobna ni onaj kamen da položi kako treba? Šta mi očekujemo od državnih institucija kojima je zadatak da brane poštovanje Ustava Republike Srbije, koji su upravo sluge onih koji donose zakone i podzakonske akte koje krše Ustav Republike Srbije. Da ne spominjem Briselski sporazum i IPA sporazum sa NATO-om, koje je direktno i najgrublje kršenje Ustava Republike Srbije. Sporazum sa Evropskom policijom, po kome mi na granicama imamo strane policijske službe, a po ustavu treća lica ne smeju da nam staju na granicama, još jedan od njih. Ono što se tu dešava, što se tiče onih sitnih, za njih sitnih, mnogamilionskih krađa i ostalo, i da ne spominim. Ovi ljudi su, mi smo branili ovu zemlju. Hvala ti, Albert. Ivana, daj mi se, aj pokaži, to baš se zastavam. Da snimim. Hvala. A ima negdje da se kupite zastave, da se napravi? Nema, to je meni junak uradio, ne znam da li još rade. Prelepo. Pomoz Bog, dragi gledaci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović,
a imam čas da sam u streljani Zmaj ili Dragon Shooting na autoputu za Zagreb, to je koji broj? Broj 18, znači broj. To je unutar bivšeg sklopa fabrike poljoprivrednih mašina Zmaj, ovo je bivša upravna zgrada fabrike Zmaj, znači... Pre pumpe za Zmaj se samo skrajeva. Najlakše objašnjeno, pored parkinga od Rode je sada jedan ograđeni deo, odmah pored tog velikog parkinga je rampa jedna kućica, znači javite se portiru ako je rampa spuštena, znači idete u streljanu, obiđete oko te zgrade, u toj zgradi je strelište, samo ulaz nije okrenut. Ka, ajmo da kažemo, Rodi, nego ka pumpe. Evo, dragi gledoci, s nama je inače Ivan Urošević, ja imam čas samo ovdje da budem, jer je sjajan turnir povodom našeg brata, junaka, Alberta Andijeva, koji nas, nažalost, rano napustio, njegovu čast, petak, subotu i nedelju bit će turnir. Ivan će nam malo više reći o svemu tome. Da, ideja je, znači, potekla od Ivane Albertove supruge, znači, da se ovaj turnir počne da se, ajmo da kažemo, Albertu čast održava. Danas je 3. decembar, njegov rođendan. Tri dana smo rešili da se, ajmo da kažemo, može da se puca. Memorijal je, odnosno takmičenje, revijalnog karaktera, rezultati u drugom planu, ne postoje nikakve nagradne fondove i ostalo, zato što je ideja da se sva sredstva prikupljena na ovaj način, znači uplate Ivana će odrediti nekom, da kažemo, nekom deci od nekog od veterana ugroženih, da kažemo, nesretnom situacijom u kojoj svi živimo. Tako je to, možete znači, pucati, već je počelo takmičenje, znači i danas, i sutra, i u nedelju, znači od 12 do 21 čas. Znači, ljudi, ako zbog blokade ne možete u subotu, blokade ili zbog obaveza, bilo čega, ima ljudi koji su mislili da se puca samo u subotu, pa smo i mi dali informacije znači, da se puca i danas, i u nedelju, i da kada možete, ako možete, dođete, pojavite se, pustite. Da, 1000 dinara je samo ako... 1000 dinara je kotizacija, znači u to dobijate 15 metaka, 9 mm, puca se na 15 metara, 5 metaka za probu, 10 metaka za ocenu. Kažemo, rezultat je u drugom planu, bilo šta od našeg oružja u 9 mm može da se koristi. Propozicije su, da kažemo, jednostavne i ništa preterano, ajmo da kažemo, striktne u smislu, sada je bitno je da li će neko pobedi ili neće, znači pobednik je svakako dođe učestvovati. Hvala. Evo, dragi gledaoci, ovako popunjavate prijavu. 1000 dinara akontacija. A možete i dati i donaciju. Dodati. Znači, gornji deo ima prezime. Možeš to? Samo da se vidi.
da vidi se da je popunio, da je dao. Treba, jesi uzela ti slušalice? E, imam slušalice. A, imaš, sad ti imaš one, da. Da, imam to. Samo da budeš. Samo moment. Evo, meni je Ivana, supruga Albert. Sve ću da ti, samo šta ti je fora. Ne, moram malo stavimo da je jedan pravnik. Ništa ja ne vidim. Ola, zbog snimka ti neću paliti ventilaciju da ti ne zuji u pozadini, ali čisto da... Znači skroz visoko, levi palac tu, ovdje preko, ovdje preko, tako. Ne žuri, ispružiš ruke. Znači gledaj lijepo prednji samo gore nišan, malo digni gore, tako, i samo povuci polako, slobodno. Kojim je sad prijave? Ne, moje trojka. Da, da. Okay. E, ta trojka je kod mene. Da, znači broj 3. Prvih 5 pucaju za probu. Znači, na 15 metara. Vrati se, vidi se šta je isto i koučuj, znači ono, objašnjaju sve kao i uvijek, znači, pošto nije formalno takmičenje, pa da ne smiješ da je koučuj, znači objašnjaju polako ono sve kao i sa svakom mušterijom drugom. I to je to, kada se pogleda prvih 5, vrati,
zameniš metu, novi broj, znači isti, ali piše meč, znači broj tačka meč. E, tako da je to to. Znači, upali ventilaciju, znači, malo više. E, dodat ću ti ja oruži, jer pucaš ne uvijek desno. Normalno su. Znači, što su sobi, pa tiši. Znači, tako je, samo se. Uzmi nekog od njih, onda pa... Ibe ne. Odlično. Ne žuri. Gledaj malo, nemoj ti zati pištolj gore, molim te. Malo strpljivije. Ko će kod mene? Malo desno.
brata bio. Probably better.